Evo danas, ja i Boban učimo jedno moje kolo, koje se zove Bojanovo i koje sam snimio davne 1993. godine za najveću izdavačku kuću u tadašnjoj Jugoslaviji, Jugodisk iz Beograda. Znači, Boban je prvi deo. Znači... Ajmo ti. Bravo, znači... Znači, meh. A sad ovde... Znači... Ajmo ti. Da, sam malo čistije. Ajmo sad poveži oba dva. Ajmo ti.